Dobrodošli! Ja sam profesorka jezika i vodit ću vas kroz website Prvi jezik. Stranica je namenjena deci i mladima različitih uzrasta, onim najmlađim od 4, 5, 6, 7 godina, pa do tinejdžera uzrasta do 17 godina, koji će zajedno sa mnom da razgovaraju na maternjem jeziku. Razgovarat ćemo o sportu. Pripremila sam interesantne teme o životinjama, divljim, domaćim, šumskim, morskim. Da li znamo kakva je sličnost između kaktusa i ruže? Koje je to najviše, a koje je najniže drvo na svetu? Sigurna sam da ćete voliti teme o modi. Šta je to danas in, a šta out? Koje društvene mreže koristite? Šta je kod njih dobro, a šta loše? Za tinejdžere su predviđene i debate na maternjem jeziku sa ciljem razvijanja kritičkog mišljenja. Da li odelo zaista čini čoveka? Ili da li o ukusima treba raspravljati? Za druženje danas ne moramo da budemo blizu. Treba samo da se oslonimo na tehniku koju imamo. Ovaj sajt osmišljen je tako da se online putem povezuju deca i mladi iz različitih delova sveta, koji će međusobno pričati na svom maternjem jeziku. Grupe su podeljene po uzrastima i u svakoj grupi može da bude maksimalno 6 vršnjaka. Pripremila sam različite teme, tako da ćemo svaki put razgovarati o nečem novom. Najvažnije što želim da vam kažem je da ničije predznanje nije toliko malo da ne bi mogao da se priključi svojoj grupi. Da biste krenuli sa nama u avanturu na maternjem jeziku, potrebno je da odaberete koji je to jezik. Čekam vas!